Centar za stručno usavršavanje zaposlenih u obrazovanju grada Kraljeva od ove godine je počeo zvanično sa radom i imali smo već čitav niz aktivnosti. Pre svega su to obuke za nastavnike, seminari za nastavnike, a danas ovde organizujemo i stručni skup, to je tribinu sa veoma aktuelnom temom. A tema se odnosi na vođenje disciplinskih i vaspitno-disciplinskih postupaka. Interesovanje je zaista veliko i drago nam je da su nastavnici u ovolikom broju zainteresovani za sve teme koje centar organizuje. Nadam se da će im ova tema omogućiti da budu uspešniji i kompetentniji u svom radu, a mi ćemo i dalje biti tu da im pružimo podršku i osnažimo ih u njihovom budućem radu. Večeras imamo veoma prijatan zadatak da u našem bliskom gradu, kod komšija, gostujemo i pokažemo, razmenimo sa kolegama neka naša znanja i iskustva o temi koja je izuzetno aktuelna, o temi koja nas sve zaokuplja, a odnosi se na proces vaspitnih i vaspitno-disciplinskih mera. Šire gledano, to je reakcija škola na nasilne situacije, reakcija škola na sve ono što ne podržavamo, način da pomognemo mladim ljudima da odrastu, podrška da razviju neke svoje nove kvalitete, želja da u našim vaspitno-obrazovnim ustanovama budemo najkvalitetnije što možemo, da budemo kompetentni nastavnici, a da uz sve to poznajemo relevantna zakonska pravila. Nije nam uvek lako, velike promene se dešavaju svakodnevno, od prethodne godine do danas, svi krucijalni dokumenti su izmenjeni i veoma često naše kolege ne mogu baš uvek da se snađu kuda, kojim putem, kako reagovati, kojih se procedura pridržavati. Ono što želimo večeras da im poručimo da je najbolje reagovati. Kako god, poznavali, ne poznavali, učili, suštinski, ogromna dobrobit za sve. Za školu, jer pokazuje jasan pravac delovanja, za nasilnika, da ne tolerišemo nasilje, za žrtvu, da ima ko da je pomogne. Eto, zbog toga smo večeras tu i nadamo se da ćemo kolegama preneti deo našeg profesionalnog optimizma, da će odavde izaći kompetentni i spremni da se uhvatimo u koštac sa svim onim što čini našu realnost.